otišao. Ja se zovem Sheila, dolazim iz Lukaca, ali trenutno živim u Staru i mandat se 2 godine. Pričaj nam nešto malo o sebi. Dala sam otkaz da bi bila ovdje. Tako... Uje! Gde? Dala si otkaz. Kome si dala otkaz? Konzumu. Dobro. Neka. Ajmo da pevamo kad smo već dali otkaz. Šta pevaš? Sorry o Teodori. Ajmo. Dala sam otkaz kako bi mogla biti ovdje trenutno. Ovo je ono što ja volim da radim, pa sad prošlo ne prošlo. Što ti smeta, što sam meta, bar 1000 tweetova, tagova i lajkova i raznih modnih klipova. Trče mi se šire poput urbanih sumitova i story mi se gleda više od svih YouTube hitova. Sve to promenjivo, a samo je poveljivo, da si samo ti moj broj i to je neprocenjivo. Malo sam se prepala, naravno, ali... Ili imate vaš dvojice nešto? Ne. Hvala vam svima.